Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji je potresao sve nas u posljednjih nekoliko dana i prosto ne postoji sredstvo informisanja koje nije bilo kao glavnu temu stavilo događaj koji se desio u utorak 21. februara u Zaječaru. Ova kuća u Zaječaru mesto je strašnog zločina. Dvogodišnja devojčica PV preminula je u Zaječarskoj bolnici nakon što ju je očuh MN krvnički pretukao. Naime, radi se o ubistvu male Petre Vladulović. A ko je bila Petra Vladulović? To je devojčica koja je rođena 2021. godine u Zaječaru u porodici Vladulovića od oca Nemanje Vladulovića i majke Jelene Todorovske. Oni su zapravo iz prigradskog naselja Grljan, koje se nalazi odmah ispred Zaječara, i ova porodica je, pored male Petre, imala još dvoje dece. Imali su starijeg Dušana, koji je imao 7 godina, i imali su 5-godišnju Dunju. Nemanja i Jelena su bili u braku punih 8 godina. Ona je sa nepunih 15 godina stupila u brak sa njim, u kome je i on faktički bio maloletan kada su zasnovali svoju zajednicu, i od samog početka te zajednice tu je bilo nekih problema. Bez obzira što neki rođaci kažu da su oni živeli u skladnom braku, to ipak nije bilo tako, jer Centar za socijalni rad iz Zaječara je ovu porodicu držao pod nadzorom još od 2016. godine. Zato što su se supružnici stalno svađali i uvek je tu bilo nekih problema. Međutim, bilo kako bilo, ova porodica je funkcionisala kako je funkcionisala do pre godinu dana, malte ne, kada je Nemanja zbog prijave svoje supruge osuđen na 6-mesečni zatvor, a sa 2 godine uslova zbog nasilja u porodici. Zapravo, on je po presudi, znači suda u Zaječaru, osuđen jer je vršio nasilje nad svojom suprugom Jelenom. I od tada nastaju ozbiljni problemi i velike svađe u ovoj porodici, i Jelena je rešila da ostavi svog supruga i da sa decom ode u podstanare. Jer ja mogu da odem sad kod Jasminu i da kažem ti ne smiju da prođu u kuću. Jer Jasmina je gazdanica, ne vi. Čekao je da nema ni struja ni voda, hoće centar baš će da kaže tako. Kao ti. Pa ja ću da mu platim stan koji hoće. Hoće. Koji hoće. Ma jeste. Vidim. Nema da se vrstaraš iz gluposti. Ja ću mu mnogo platim su stan koji hoće. I nego da ostavi decu da budu bez majku i bez oca. Evo, to je tvoja ličnost, sin rekao. Pa oslušaj. Da ti kažem nešto. Jer ja ako mu kažem tako mora da bude kraj. Ako ne poljubi kad ju i doviđenja. Dobro, ja ću govoriti sa tebe lijep da ti bude. E pa neće da bude tako, neće niko da proči. Jer da znate, niti ti, niti ona, niti Viki, niti Cveta. Ajde, dobro, neka bude. Završena priča. Vi moj prag više da pređete nećete. To da znate. Ajde, dobro. Jer ja mogu da odim i kod gazdaricu, a ona kada prestup za nikom u njenu kući ne može uđenja. Ako se ja bacim, nema šta reći. Ti poljubiš bu... Znaš, kao i prošli put što si uradeo. Desno levi vam. Jeste. I prošli put si pojeo bu... si visio i svi mi morite. Jesam rekao ne. Nemoj da lažeš nešto. Gdje sam bio, majke mi, evo ti, 10. Ideš kuću mi vi. Neću, vratim ništa ti sam uzeli. Ne može da ideš jer ja ću s patrolom da skočiš. Ana, možda doveš koga hoćeš. Ja ću s On patrolom možda da me 10 kuću to laće neće da radi. Vrati lanče. Nemaš ti vratim ništa. Vrati lanče, odavde neće da se makneš. Nema šans. Odavde neće da se Nema makneš. šanse, Sanja. Jer ja ću s patrolom da ti dođem pred vrata. Dođi i još bolje. Nema da mora duže. Ja ću da kažem tebi. Ideno. I vrati lanče. Nema da znači. Vrati lanče. Jako me lače. Vrati lanče jer noćas će da bude dio. Slobodno zove mi. Ja ću da kažem koji je dao. Aha. Kako je ona tačno zamišljala svoju budućnost, ja to sada ne znam, ali ubrzo posle napuštanja, znači porodičnog doma i odlaska sa decom u podstanare u jednom prigradskom zaječarskom naselju, ona je upoznala jednog mladića koji je došao
iz Vlasotinca u Zaječar da bi se bavio građevinskim poslovima. A radi se zapravo o Milošu Nikoliću. To je 25-godišnji mladić koji se bavio nekim građevinskim poslovima, da li kao majstor ili kao fizički radnik, to sada nije ni bitno, a priča se da se bavio i prikupljanjem sekundarnih sirovina. Oni su počeli da žive u tom stanu zajedno, međutim, od samog početka tu je nastao problem, kako bih ja rekao, malte ne animalne prirode, jer Miloš je počeo da pokazuje antipatiju prema deci svoje emotivne partnerke, odnosno prema Jeleninoj deci. On nije pokazivao nasilje nad Jelenom, ali je pokazivao nasilje nad njenom decom. U prirodi imate, doduše, takvu pojavu kod nekih životinja, kao što su, recimo, lavovi. Oni dolaze, imaju nagon kada ubiju alfa mužjaka ili ako je alfa mužjak uginuo, onda oni imaju nagon da ubiju sve njegove laviće da bi ostavili svoje potomstvo sa glavnom lavicom. Ima tu još takvih primjera, recimo kod belog medveda, pa zatim ima i kod gmizavaca, poznata je kobra po tome. Međutim, sada da ostavimo životinje i njihovu priču, jer to je sve lepo odredila i uredila priroda svojim zakonima. Međutim, mi kod čoveka ne očekujemo ove animalne pojave, ali se one ipak dešavaju. I onda smo prinuđeni da ih sudimo po našim zakonima, za koje ja lično smatram da su preblagi za ovakvu vrstu krivičnih dela. Jer napad na neko dete, na nedužno biće, je najgora vrsta zločina koji se može zamisliti. I ubistvo deteta apsolutno ne bi sudio po nikakvim članovima gdje je predviđena zakonska kazna, već bi automatski te ljude osudio na smrt. Nažalost, kod nas smrtna kazna i za najveće monstrume je ukinuta. Ja nisam za uvođenje smrtne kazne za sva krivična dela gde se desi i gde dođe do ubistva. Dovoljna je i ova i od 40, a i doživotna. Ali kada su deca u pitanju, tu ne bih imao milosti. Više poštujem plaćenog ubojicu neke mafijaške organizacije koji radi taj posao koji radi i zna tačno koga ubija, ali on nikada neće ubiti dete. I on je po meni mnogo manji monstrum nego što je to dotični Miloš Nikolić. A šta je Miloš Nikolić uradio što je tako uznemirilo kompletnu srpsku javnost? On je odmah na početku veze sa svojom suprugom prvo premlatio njenog starijeg sina Dušana. 7-godišnjeg Dušana je tako prebio da je bio sav modar. I neko je to javio njegovom ocu Nemanji i on je došao i odveo svog sina Dušana svojoj kući u Grljan. Bacava mi sina, pa sam ja bio da ga spasim njega. To je znao ceo Grljan. A Grljan nije malo mesto. Grljan je jedno ogromno selo. Ali bez obzira što je jako veliko, u njemu se tačno sve zna. Apsolutno se zna ko šta jede tog dana u selu. A kamoli da li neko nekog maltretira ili ne. Ali očigledno da kod nas nije proradila dovoljno svest da smo mi društvena bića i da su neki problemi naši zajednički problemi. Jer mi pripadamo zajednici koja se zove Republika Srbija i koja ima ustav i koja nas brani tim ustavom. A po tom ustavu deca su najveća svetinja i ona su budućnost ove zemlje. I ako ih svi mi ne štitimo, dešavat će se serija ovakvih zločina koja će nas samo uznemiriti kada se pojavi taj događaj na televiziji ili u novinama. A kad čujemo vrištanje i plač deteta u komšiluku, mi se trudimo da ubrzamo korak i da odemo do zamišljenog nam cilja, ili ako smo kući, da što bolje zatvorimo prozor, da ne bismo čuli plač nečije žene
ili dece. I zbog svega toga što ignorišemo taj plač, dešavaju nam se serije ovakvih zločina. I kao što ćemo kasnije vidjeti, ovaj zločin nije usamljen. On se ponavlja i to ne samo u Srbiji, nego u čitavom regionu. I to svake godine. Ali da se vratimo mi sada na Miloša u Zaječar i na ono što je on uradio. Znači, u utorak 21. februara vrhunac njegovog ludila i njegove arogancije i moći, odnosno animal napada koji je dobio, desio se u 15 časova, kada je iz samo njemu znanih razloga uhvatio dvogodišnju Petru, koja je prvo pokušala da pobegne oko stola, jer je policija radeći uviđaj ustanovila da je dete od 2 godine bežalo po sobi, što je samo znak da je to dete znalo da se plaši od njega, jer ga je on tukao možda mesecima pre toga. I kada je sustigao malu Petru, a na očigled njene majke Jelene, koja je sve to gledala u tom trenutku i bila je prisutna naravno, Miloš je uhvatio malu Petru za kosu, podigao je, uhvatio je iza noge i po pretpostavci istražnih organa udario o zid, jer i na zidu ima tragova krvi. A onda je malu Petru počeo da šutira nogama u predelu stomaka, što je izazvalo pucanje njene jetre, a od udaraca o zid pukla je njena lobanja. I dok je on nju bacao, u njegovim rukama je ostala njena kosica, koju je on kasnije odbacio prema vratima. Istražni organi su pronašli i kosicu tog deteta. I sve navodi na to da je ovaj čovek tog dana sa umišljajem hteo da ubije malu Petru i da dokaže kako je on alfa mužjak svojoj emotivnoj partnerki Jeleni. I ja ne mogu da shvatim mozak jedne majke koja je sve to posmatrala i koja nije pokušala da mu iskopa oči ili da ga nečim udari, koja nije skočila da brani svoje čedo. Ja sam gledao milion filmova o opstanku životinja, kada medvedica, koja je duplo manja od mužjaka, skače na njega da bi odbranila svoje meče. Pa i jedna kokoška koja brani svoje pile od jednog moćnog jastreba, a boga mi, video sam i od čoveka. I kao dete to sam i osetio na svojoj koži. I naučio sam da treba ceniti i poštovati sve životinje, a posebno mladunce, jer onda njihove mame su spremne da skoče i da vam iskopaju oči. Zašto je ovde takva reakcija izostala, to samo Jelena zna. Ali znam da je ovaj monstrum samo mesec i po dana pre toga prijavljen Zaječarskoj policiji od strane jednog komšije, koji je svojim očima video da je Miloš Nikolić uhvatio jednog psa lutalicu i vezao mu je noge, zamislite molim vas, žicom, da ne bi mogao da beži. I onako sve 4 svezane noge napravio od njega faktički jednu onako loptu i počeo je nesrećnog psa, odnosno nesrećnu životinju, da šutira nogama. I uživao je dok je ovaj pas cvileo i arlaukao. A onda je otišao sa namerom i sa nadom da će ovaj pas uginuti. Komšija je došao sa kleštima, odvezao je psa, spasao mu je život, uzeo svoj mobilni telefon i pozvao 192 i prijavio je policiji ovaj slučaj. I zbog toga je Milošu napisana prekršajna prijava. Međutim, bilo kako bilo, dok se vodio taj prekršajni postupak, ovaj monstrum je počeo tako da se iživljava, odnosno najverovatnije u tom periodu je već on tukao malu Petru, ali je sada rešio da završi sa tom pričom i da je ubije. Kada je mala Petra pala onesvešćena pored zida, njena majka Jelena je uzela nesrećno dete u svoje ruke i odnela je
malu Petru u dečji dispanzer u Zaječaru. Dežurni lekari su ustanovili odmah da se radi o opasnim povredama po život ovog malog deteta. I priča da je mala Petra pala sa stola igrajući se nije mogla da pije vodu kod njih. Odmah su pozvali policiju i ista je došla. Sat vremena su se lekari borili za život male Petre, koja je pala u komu. U 16 časova, znači sat vremena posle dolaska u dispanzer, Petra je preminula. Najverovatnije njena anđelska duša je otišla u neki bolji svet, gde nema očuha monstruma i gde majke imaju mnogo veću ljubav za svoju decu. Najverovatnije da duša ovog nedužnog deteta je sada u raju. A njeni očuh i majka, zapravo Miloš Nikolić i majka Jelena Todorovska, sprovedeni su na informativni razgovor i određeno im je policijsko zadržavanje do 48 sati. Na prvom ispitivanju Miloš je priznao da je tukao malu Petru zato što je mnogo plakala. Ali je rekao da je nije mnogo tukao. Sada se ja pitam, kako to izgleda kada Miloš nekoga mnogo tuče? Ne znam šta je to za njega malo, a šta je mnogo. Policija, naravno, predala je to sve dežurnom tužilaštvu i oni su Milošu odredili pritvor do 30 dana i stavili su mu najteži član za izvršenje, znači teškog ubistva, i po tom članu mu je zaprećena i kazna možda, a i nadam se, doživotnog zatvora. Što se majke tiče, zbog nepružanja pomoći i zapostavljanja dece, određen je član po kome je predviđena kazna od 6 meseci do 3 godine. Ne bih sada da komentarišem član po kome se tereti majka Jelena, ali ne znam samo šta je razmišljala ova žena u tom trenutku dok je gledala svog emotivnog partnera kako tuče njeno dete, i prosto se pitam kakvu je to sudbinu imala ona kao ljudsko biće koje je pobeglo od nasilja u porodici i odvela svoju čeljad nasilniku na iživljavanje. Prosto užasavajuća priča. O ovom događaju i dalje se piše, i dalje svi pričaju. I sećaju se i nekih sličnih događaja koji su se desili baš u ovom kraju. Ali najviše spominju događaj iz 2019. godine koji se desio u mestu Prahovo pored Negotina, kada je Zoran Albić ubio Lunu Firulović, svoju takođe dvogodišnju pastorku. On je ovo dete tukao, znači do smrti, tako što ga je preko 50 puta udario u predelu stomaka i glave. A majku je izbacio iz kuće i pustio je da uđe tek kada je mala Luna pala u komu. I njemu je isto smetalo što ona plače. Za ovaj zločin Zoran Albić je osuđen pravosnažno na 40 godina zatvora. To je bila najveća vremenska kazna 2019. A Lunina majka je suđena po 2 člana, znači za postavljanje deteta i nepružanje pomoći. 3 godine je dobila zbog zapostavljanja deteta i 5 zbog nepružanja pomoći. A Jelena Todorovska se tereti samo po članu za zapostavljanje dece. Iako nije bila izbačena napolje, već je lično prisustvovala ovom ubistvu. Ja nisam pravnik i nisam tužilac, ali mirne savesti bi teretio ovu ženu za saizvršilaštvo u izvršenju krivičnog dela ubistva. Jer i kada je odnela svoje povređeno dete koje je već bilo u komi, ona je rekla da je dete palo, a nije prijavila da je njen emotivni partner tukao njeno dete. Htela je da ga zaštiti i htela je da prikrije izvršenje ovog krivičnog dela. I sram je bilo. Ja ne znam da li će ona ikada biti svesna šta je u stvari
uradila. Što se tiče Miloša, imaće dovoljno vremena da razmišlja o onome što je uradio, a što je uznemirilo celu javnost. Mala Petra, posle obdukcije, predata je svojoj porodici, odnosno svome ocu Nemanji, i porodica Vladulović je juče sahranila Petru. Ceo Grljan je bio na sahrani. Grljan je ogromno selo. Ima skoro 10.000 stanovnika. I to je bila ogromna sahrana. Prosto ne pamte ljudi tako veliku sahranu u ovom selu. Sahranjena je u belom kovčegu. I bez obzira što su svi iz porodice plakali, bili pod lekovima i prosto van sebe od tuge, ostaje mi misterija zašto članovi ovog domaćinstva nisu prijavili nasilje koje se vrši nad njihovom decom zaječarskoj policiji, a znali su i mesec dana pre ovog događaja da je mala Petra bila sva u modricama od batina. U Srbiji sada svaka policijska stanica ima posebno odeljenje koje je obučeno za rad protiv nasilja u porodici. I sigurno da je prijavljeno na vreme, možda bi mala Petra bila živa, zajedno sa svojom majkom u nekoj sigurnoj kući, a ovako mala Petra je sada tamo gde jeste, na Grljanskom groblju, majka u zatvoru, očuh takođe, iz koga se nadam da, a što mu stvarno i želim, da nikada neće ni izaći. Porodica je sva u crnini, ceo Grljan je oblepljen umrlicama male Petre, na kojima se ona smeši, i ispod njene slike su imena svih onih koji je žale i koji tuguju za njom, osim imena njene majke Jelene. Znači, zaslužila je svojim ponašanjem da ne bude ni na umrlici rođene ćerke. Da li ova žena uopšte više ima nekog smisla da živi i da sebe smatra majkom, ja to sada ne znam, ali bih voleo da čujem vaše mišljenje u komentarima. I molim vas, recite mi u svojim komentarima da li ste za vraćanje smrtne kazne onima koji su ubili dete. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.